Ne zna se šta reći, to je katastrofa, neviđena katastrofa. Ubi nas voda. Nešto smo uzeli, nešto smo zaboravili da ponesemo. Još malo da je potrajalo nauku. Ne može nam pomoći niko, samo Bog. Situacija je vrlo nezgodna. Na sitnu stvar što je ovo društvo propustilo to, preljeva bankina gore i ta voda kad je preljeva bankinu nas je popravila. Međutim, nije više za 20 cm. Ali vidite jednu stvar, put koji je rađen, to mora da se navede, put koji je rađen gore preko Rakovačkog polja, taj je put visok, viši od bankine. Voda nije mogla se razviti po Rakovačkom polju, to je do sad se razvivalo, bila ovako voda velika. Sad je prešao na ovu stranu i prešao preko bankine i evo... Samo je autoput ovo sve napravio. Onaj što se radi tamo onda u Sokolićima, ovo je autoput napravio. Autoput koji je urađen kroz Rakov za Požegu, taj deo, taj nam je deo puta vratio vodu i ovo što se desilo, desilo. Napravilo je pustoš i otišlo. Napravilo je čudo, odnelo kapije, odnelo, ali u mene nije ušlo u kuću. Ovo visok temelj spasilo, ali falilo je 5 cm. Ovim ljudima je ušlo u kuću, ovom dolje čoveku 1000 pilati udavilo, jer je to naletelo kada smo spavali. Nije se narod nadao. To je naletelo, u 6 sati je prelilo, i baš je naletelo onog momenta dok narod nije ustao, još bio. To je ogromna voda naletela. Da vam kažem, pravili su ljudi i kuće dole, pa su ti propusti zatvoreni. Sve je to bilo zapečaćeno, tako da voda koja je krenula napravila je čudo. Ovom čovjeku dolje čujem udavilo dvoje svinja, podavilo mu koze. Ovo ja sam ovdje 45 godina ovdje nikad ne bio. Ovo je prvi put u mom životu da ovdje prelije bankinu, nije je probilo. Na svu sreću nije je probilo. Da je probilo bankinu, ušlo bi kroz prozore. Cijelo će mrzlo krenulo vamo. Nego je to otišlo, čovječe Boži, prelilo. Preko bankine koja je stvarno urađena davno i tvrda, taj preliv vode, dovoljno je bilo pola sata da se ovo... Kao što vidite, situacija je očajna. Voda ulazila u kuću, sad se trenutno povukla. Drugo nema šta da kažem. Preselili smo se iz prizemlja na sprat gore, živim sa ženom, dva sina i snajeva. Trenutno sin i snajeva u gradu su, a jedan je na putu.
Mi živimo ovde 45 godina, znači neko i više, znači ne pamtimo ovako, ovo je jedinstveni slučaj, znači za sada. Znači za 15 minuta je podigao se nivo vode za metar i pol. Roditelji su nam ostajali u kućama jutros. Od 15 do 7 jutros nije ništa bilo. Znači, vidimo, do pola 8 je sve bilo na metar i pol vode. U okolini helikopteri, znači helikopterima izlače, da kažem, ugrožaj. Niste mogli da očekujete da ćete u čancu? Ne. Pa evo, ostavili smo uspomenu za decu, snimili smo, znači, ovom vožnjom čamcem i parkirali smo ga ispod kuće, tako da će naša deca upamtiti, odnosno videti šta je bilo. Hvala nam, sve to. Idemo dalje, Moguće je sagledati obale Zapadne Morave na mostu koji povezuje Mrčajevce i Slatinu. Ni najstariji meštani ne pamte ovako nevreme i ovakve poplave. Ja sam čuo da od 65. godine nije ovako, još je bila u manjem, manja je bila nego sada. Ovo sada kaže da je prevazišlo i došlo je skroz gore do prvih kuća, neke su vam iseljene. Ovde od poljoprivrede nema ništa, ni od čega ništa. Ovo je bez komentara. Mi smo čisto došli da vidimo šta se događa i šta se radi. Na ovo nema pomoći. Poplavljeni kamioni i sve, i ovdje federacija i sve su vozila u vodi. Sve kompletno. Nisu stigli ljudi da ih isteraju. U svom životu nisam zapamtio ovakvu vodu. Bilo je 65. godine, ali ja mislim da je sada mnogo veća voda. Pošao sam kod brata i oca u Mrčajevce, da ih obiđem, sad mi je brat javio da im je voda stigla do kuće i stoku i ovce, tovare u prikolicu od traktora, ni sam ne znam kuda da pređem ili da idem na Kraljevo. Znači, situacija je užasna. Evo, sad sam bio dole, gde polje ovo, gde su krompiri i paste i ovo, to je 2 metra voda, ovo je stvarno katastrofa. Ne znam šta da kažem, evo može da pogledate tu njivu, 4 hektara krompira čovjeku, to je sve pod vodom, ovo je nevjerovatno. Voda pridolazi, Morava je u zadnjih pola sata pridošla 20 cm ovde, baš su ljudi merili. Mnogo smo prošli, znači ovo je nezapamćeno posljednjih godina. Ovo je vidjeno 65, ali i to baš na isti današnji datum, ali ovo je strašno. Ne znam šta da kažem. Sve je pod vodom, i njive, i kuće, i sve. Došao sam negde oko 13 časova,
situacija je grozna, porazna, pod poplavom, voda je u kući, ušla je pola metra, znači sve su stvari pokvašene, sve je. Od ujutru od pet smo bili na potkrovlju, hladno, mrzli se, zvali smo sve, spašavali dok nisu došli iz Kraljeva jedinica sa gumenim čamcima, suprugu koja je dijabetičar spasili, ona je sada u urgentnom centru, prima infuziju, tako kako je, ipak smo se spasili, došli smo ovdje, prihvatili su nas, dali su nam nešto toplo i da pojedemo i tako da. Situacija kod mene, voda je bila 2 metra u kući. Ja sam bio na tavanu, sve mi je odmelo, nema ništa. Da nije bilo Slavice neke onda komšinke moje, te je zvala iz Kraljeva kad su stigli sa onim džavolima, onim, yes, i oni su me izbavili, razumeš, i da u Konjeviće tu i kazali, idite damo dalje, javite se u Crvenom krstu, oni će vi preuzeti dalje i to. Ovdje kako smo došli, ne može bolje da bude ili što. Nego moje sve otišlo za Ušće, odneto je i kuća i sve. Nema ništa kod mene. Tamo sam ostao bez ičega, sad inako sam na Crvenom krstu, šta će biti, eto ne znam. Za sada smo smestili 10 ljudi, obezbedili smo znači hranu, piće, garderobu, možemo da prihvatimo u ovom momentu, opremili smo jedan deo fiskulturne sale i kuhinje za 100 ljudi. Imamo porodice koje nam se javljaju dobrovoljno da smeste, prioritet su nam žene sa decom, da smeste u svojim kućama, u svojim znači porodicama. Imamo i prijavljuju se ljudi konstantno, imamo donacije hrane, čaj, kafa, garderoba, obuća i Crveni krst je sa nama u saradnji, koordiniramo lepo, znači imamo pomoć i saradnju, smatram da smo se lepo organizovali sa ljudima iz opštine i dalje. Pretpostavlja se, tako svi imaju najavi da će tek noć da bude baš onako prezahtevna, ali imamo ovdje za sada, dobili smo od patronažne službe lekove spisak za šta je koji lek, jer sam ja dostavila spisak ljudi Zavodu za javno zdravlje sa kojim bolestima su ljudi, šta je neophodno od lekova. Pristićemo među vremenu medicinska sestra, obezbedili smo aparat za mjerenje krvnog pritiska, znači osnovne neke uslove u prvom momentu, a koordiniramo sa službama hitne pomoći, znači sve što bude dalje neophodno, ne daj Bože, tu su nam na raspolaganju. Od juče pratimo ovdje situaciju, jutros negdje oko između pola 7 i 7 je došlo do naglog povećanja vodostaja, tada je prelilo je obalu, došlo je do izlivanja u terene sportskog centra Mladost. Uglavnom vidimo da se još uvijek voda povećava se nivo vodostaja i prema nekim informacijama očekuje se još jedan talas u predvečernim časovima, pa ćemo vidjeti koliko će se odraziti na ovo naše područje, a nakon toga očekujemo neko smirivanje. Kao što
vidite, Morava je poplavila terene sportskog centra Mladost, atletska staza je pod vodom, teniski tereni i fudbalski stadion. Ovde se izlila na gradskoj plaži, poplavljeni su ugostiteljski objekti. Kako smo mogli da čujemo, očekuje se još jedan udar u kasnim večernim satima, nakon čega svi možemo da se nadamo nekom smirivanju situacije. Kada su rađeni mostovi, radila je firma Putevi Užice. I oni su ovo ostavili, a bili su duži da ovo posle narede kako je bilo da zatrpaju, jer zna da je ovo područje ispod nivoa reke i da je plavno područje. I onda je to trebalo se uradi i oni to nisu uradili. Imamo našu predsjednicu mesne zajednice koja je intervenisala više puta, ali ništa od toga nije. Recite mi, kako ste se organizovali, ko vam je pomogao da nabavite pesak i koliko? Tu nam je jedan gospodin odobrio rizlu iz njegove te privatne daščare. Uzeli smo od ovoga lidera Slavka džakove i sami smo se organizovali. To je sva... Koliko dugo već radite? Pa eto, možda ovo sve urađeno za sat i po vremenu. Koliko vas je angažovano? Pa ima nas 30-ak sigurno. Ili vas obilazio neko da vam... Ne. I molili smo za buldožere, za šta ja znam, za neki tako, da se nešto dotera i tako. Koliko je ovdje kuće ugroženo od... A ovo je plavljeno 1965. godine, nešto pre dana nego što je današnji dan. I tad nije postao ovaj bedem i ovo je... Tada sve bilo pod vodom i ostalo je tu, ja ne znam, ja sigurno 5000, ja mislim stanovnika da ima, sigurno. Znači, ako gledamo donji potez, ali imamo problem, pumpi nas voda iz šahti, ide, prodavnice su nam zatvorene, ne rade prodavnice za hranu, znači za namirnice, zato što voda je, ljudi su zatvorili, evo dole je čovjek ušao voda u bolnicu, znači nema. Treba nam pjeska i džakova još, znači vidite sami, mi se sami snalazimo, evo, dotrali smo 5 kubika pjeska, nešto smo imali slučajno tu šoldera pjeska, kupili smo džakove, znači evo, džakiramo sve oko, znači što kaže, pomažemo ovdje komšije, rođake, da možemo da spasimo što možemo, znači ovo je baš strašno, znači, ne dolazi, niko nam se nije ni obratio, niti pitao da pomoć treba li šta, znači niko ništa nije, sve smo sami, tu izvali smo. Ja sam dobio broj telefona nekih, kako se zove tamo, u kriznom štabu, nisu da li se jave, znači ja sam ih zvao da bi pitao imali gdje pjeska da se uzme džakova, nešto, znači niko ništa ne javlja se, sami cijel dan radi.
već nekoliko sati mi pokušavamo da ojačamo početni deo bedema, zaštitnog bedema. Prema informacijama kolega iz Elektromorave, trenutno kroz korito Morave ide preko oko 1000 metara kubnih vode, znači ogromna količina vode. Znači sa vrećama peska, sa velikim količinama šljunka, zaštićujemo početni deo našeg izvorišta. Izvorište je isključeno u potpunosti, svu vodu koju dobijamo, dobijamo isključivo sa rzava već nekoliko sati, ali želimo da sprečimo bilo kakvu havariju da se ne bi ugrozilo izvorište, a ne samo izvorište, nego sve kuće koje se nalaze u ovom delu Beljine. Ekipe će biti non-stop na terenu i ja se nadam, evo imamo informacije da sada polako pada nivo, znači i u Zapadne Morave, pada nivo i rzava svih ovih uzvodnih reka i nadam se da ćemo proći bez nekih većih problema. Vodosnabdevanje je normalno i ono što treba potvrditi zbog nekih raznih dezinformacija, znači voda je apsolutno hemijski bakteriološki ispravna i svu vodu koju u ovom trenutku preuzimamo, već nekoliko sati preuzimamo isključivo od rzava i zarilja, gde nema nekih većih problema u vodosnabdevanju. Smo dobro počeli jutro s 8 sati i ceo dan radimo ovde. Evo već je 8 sati i celu noć ćemo se slanjati da ne bi voda nam ušla u kuću. Voda nam dolazi što više i više, zato što su pustili branu u Užicu. Ceo dan štitimo, pravimo zaštitni beden da voda ne pređe s ove strane puta. Ovo je nivo od 65. godine. Sada. A najveći je problem to što niko ne vadi šljunak iz Morave da bi imala voda kuda da oteče, nego to su zabranili radi ribara. Niti ko dolazi, niti ko gleda šta radi. Samo se vozikaju sa kolima. A više ima publike što gleda nego što bi neko pomogao i neko što bi radio nešto. Trenutno nam ne treba ništa zato što smo već još 20 metra sastavili ovaj veštački bedema. Jedino ako naiđe voda ne može pomoći nikom. Samo Bog. Meštani Ciglarske ulice proveli su noć braneći svoje domove, voda je prodrla u više kuća, u naselju nema struje, ali se situacija polako stabilizuje jer se, kako kažu, voda povlači. Počelo da se, otpušili smo u površinsku kanalizaciju, tako da je sada prilično dobro. Zgrade ovde ušla voda, kod komšije tamo isto ušla voda, znači sve ove niske zgrade koje su dole, ušla je voda u stanove.
vama prošla voda, ste uspeli skloniti? Pa, mene nije, ja sam ovdje zato što je višlje bilo, a u podzemu dole, tako da ovdje komšije. Tu je ušlo sve, znači sve ove niže zgrade, puni podrumi, znači dosta je bilo vode. Sve, i frižider, i zamrzivač, i sve električne stvari, novi tepisi, laminati, sve živo je novo. I u garaži svega ima, i sudova, i sve od električnih stvari, sve što postoji, samo što sam smotala papire i ovo što treba, lična karta i to. I nešto je novca ostalo, nešto smo uzeli, nešto smo zaboravili da ponesemo. Prizor steže srce svakom Čačaninu. Prostor oko gradske plaže u ovom trenutku izgleda zastrašujuće. Posljedice je nemoguće sagledati, a ono što je za uteku jeste da nivo Zapadne Morave polako opada. Strašno, kako je bilo, još malo da je potrajalo na oko. Ušla bi voda i u Ljubić polje i vamo, i zaplavila i ke i sve moguće. Ovo je haos. Da je moglo volke ploče i ovo, i da nanese sve i svašta pod ovu branu, i zatvorilo, to je na oko. Kao 65. jeste, bio sam tada, ali je tada bila pozidana Morava i nije imala svoj tok, nego se rasminula Ljubić polje. I Trbušansko polje, to je zapravilo, i kanal. Ono. Ništa ne liči no kako je bilo, skroz je drugačije godam ovdje, sad baš sve je odnilo, nema ni oba, nema ničega. Nikad nisam vidio ovako da duše, ali otko znam. Ne znam šta da kažem. Ne, vidite sami neki vaki. Bravo. Popravljeni kauči, popravljeni kjormani, u kuni tamo popravljeno sve. Pustili su kanal,
a tamo ima sifon. I oni nisu došli da jer kanal je nanio na sifon, zatvorio sifon i žile se ovdje ovdje. Jel sad malo bolje, jel se povukla voda? Povlači se voda, ali tvoje. Povlači. Višegodišnji ovdje i u zadnjih godinama je više puta pretio taj kanal, ali se nije izlivao. A sada je bilo baš ovako alarmantno, izlio se, sifon nije mogao da primi tu vodu koja je uvedena u njega. On prima vodu i kišnu kanalizaciju cijelog tog kraja koji se međutim razvio. On nije ni očišćen, ni održavan. Mi smo imali neku inicijativu pre 3 godine, tražili smo se to sanira, se očisti, svjesni da to možda ne napravi problem, jer ovo nam je druga poplava u ovom kraju. Tu je moj roditelj još živi i roditelji su nam tu nekima živi. Vidite sami, to je 10 kuća poplavljeno i uglavnom uništeni podovi, uništene stvari. Tu imamo i staračko domaćinstvo. Gospođa je prenoćila tu kod nas na spratu, ali su sve stvari propale. Znači, nema ništa. Tako da, eto, prvo je počelo iz kanalizacije da izlazi. Razlog je, ne znamo, da je taj postup se vratio od visokog nivoa Morave ili je bilo nešto drugo u pitanju. A onda je posle počela voda iz kanala da izlazi i to je vrlo brzo, već negde oko potopljeno, već oko 3 popodne. Prolazili su ovi dežurni vatrogasci s Vrničancima, ako treba nekoga da evakuišu, to je što smo vidjeli. Struju su nam isključili noća, sad je došla i struja, pa toliko je bolje, samo što je došla struja da nam teo da imamo svetlo, da imamo neku komunikaciju, eto to. Dole na kraju ulice najdublja preko metara, a ovdje negde je bilo oko 60 cm na kraju ulice. Što je dovoljno da ljudima uđe u kuću, zato što su neke kuće i niske i stare, tako su to pravili, nekad to naselje bilo tako. Sada to nije ovaj, znači oko 10 kuća, kako reče komšija, je ušla voda od ovih 14 ove ulici ovde, upropastilo uglavnom podove, stvari i tako dalje. Ljubića, kod stočnog pijaca gore, tu da smo se sklonili. Šta vam je poplavljeno? Sve kuće poplavljene skroz do krova. Nemamo ništa, nemamo ni gdje da spavamo, niti ništa. Sve je to odnela voda. Kako ste zadovoljni s ovim smještom? Pa dobro, nije loše, šta ću. Dobro je, bolje ovako nego napolje na ovu zimu i na ovu hladnoću sa decom. Imamo dete bolesno, ove male, ovo je jedna bolest, isto. Šta da radim? Drugo. Valjda će bude bolje, otko znam. Valjda treba i nešto ove da nam pomognu, nešto za ovo. Nemamo ništa da nam pomognu. Voda ušla, odnela sve u namještaj iz kuće moje, zamrzivača dva što je bilo, frižider i sve to, namještaj, drosed i sve to, nema ništa toga.
Žena mi nije kod kuće, nije niko, ja nisam mogu ništa da vadim, pobegao sam kad je već voda bila do 3 metra. Kad ste pobegli, noći? Noć, ja sam pobegao, a evo bio sam kod lekara sad. Ja sam, imam astmu, imam šećer, ja nisam mogu da podijem ni stolicu, ako mu nešto drugo. Pobegao sam ovdje. Iz Ljubića, sinoć, kod 12, pola 1, kod stočne pijace. Šta vam je poplavljeno, jeste uspjeli da sklonite stvari? Kuća. Nije ušla u kuću voda, ali blizu je bila, svašta. Nije moglo se proći, da su nas čamcima evakuisali. Ti ste ovdje zadovoljni, smešte? Pa zadovoljna sam. Smešte, hrana je dobra, usluge su dobre, ima paze na nas, imaju lekove, sve kako treba. Nemamo da se vratimo u naše kuće, znači haus u kućama, poplava, regali, znači kreveti, mi nemamo sunđere, nemamo navlake, nemamo jastuke, nemamo ništa. Prvo, znači, trudnica ima, uvatili su je juče bolovi, znači popodne, znači svi smo, ona je bolesna, znači bila je na operaciji, imam dete, znači asmatičar i plus ćerkicu, imam u bolnicu ovdje, danas su je prevodili, znači u bolnicu. Znači haos, znači nemam nigdje za decu da obučem nešto, hvala njima što su nam opet dali, znači zahvaljujem se i njima što su nam pomogli, što su nam dali, što su nas prihvatili, znači u prihvatilište, znači što su nam doneli stvari i hranu i sve, znači ja se puno zahvaljujem i njima, ali treba znači ovaj presjednik naš iz Beograda da dođe da, znači, da vidu, da nam pomognu, da nam daju, znači vidi koliko porodica ovdje ima, ova trudnica, ona druga trudnica, znači katastrofa je ovdje. Situacija je veoma loša jer mi smo da kažem, u nekoj uvali, tako da bez pumpi ništa nije moguće se voda povuče. Voda je skoro više od pola metra u kući i ne povlači se za sada. Deca su kod rodbine, a mi ćemo za sad biti ovdje da vidimo kako ćemo i šta da saniramo. Posledice su, ne zna se šta reći, to je katastrofa, neviđena katastrofa. Činimo sve napore da kako bimo, izvlačimo ovu vodu, evo, dobijamo pumpe razne da izbacujemo vodu, jer se nalazi negde kao u čaši da je voda, okolo su bedeni, ne mogu da otekne, nema mogućnosti za prirodno oticanje, a to će potrajati Boga mi dugo. Znate kako će biti kad kućama po metar vode zadrži se 10 dana, to će biti katastrofa. Kući je bila voda od pola metra. Povukla se iz kuće, ali leži u dvorištu. Kuća je puna blata, stvari u vodi. Samo smo uspjeli da pobjegnemo. Voda je nadošla tako brzo da nije imalo vremena ništa da se uradi. Najveći je problem što neće to moći dugo da se isuši. A podovi, parketi će se podignu, pa to mora se sušiti par godinu dana. Ta
tražimo neko rešenje da ljude oslobodimo ove vode i da možemo da prokopamo gde možemo, gde i postoje uslovi. Eto, to je to. Sad vidjet ćemo, sad obilazimo. Evo ovde, vidite kako će da neke rezultate. Negde, nažalost, ne možemo, ali evo negde možemo. Sad su se neki uslovi stekli, čemenica je pala. Gde god možemo da ulijemo vodu, a postoje uslovi, mi ćemo ovo da uradimo. I ponovo ćemo, naravno, ovo zaštititi, ova mesta, da se ljudi ne plaše. Tu smo, dežura se, varena je situacija i to je to. Ono što smo ovde zatekli trenutno jeste da su sve službe na terenu, struje za sada nema, radnici elektrodistribucije iz Čačka su na terenu, dakle rade. Građani kao građani pokušavaju da saniraju koliko mogu da saniraju u ovom trenutku, mada će se prave posledice svih ovih dešavanja tek videti.